Dobro večer. Tehnika možda malo je zakazala, ali knjige nisu, to mi je veoma drago. Piroćanci vole pisanu reč i zato je ovaj sajam knjige ostao. Izlagači, koliko vidim, vole Pirot i zahvaljujem se što svake godine u velikom broju dolaze u naš grad. I zbog toga je naravno ovaj sajam ostao, ali ostao je zbog upornosti doma kulture. Za razliku od toga, oni su istrajali na ovom sajmu knjige, neki nisu verovali da sajam knjige i grafike može da opstane u Pirotu, a evo stigli smo do 17. sajma. Dakle, Piroćanci zaista vole pisanu reč, imaće priliku da vide mnoge nove knjige, da kupe knjige po povoljnim cenama, da posete mnoge knjižare večeri i to je zaista jedan svojevrstan praznik knjige, praznik u nizu događaja koji se u Pirotu dešavaju, ali ovaj put za neku specifičnu publiku. Ja sam pre 7 dana ovaj Kali rekao da u Pirotu vlada jedan čudan virus, virus sporta, koji obuhvata dečju populaciju, školsku decu, da se deca sva bave sportom. Čini mi se da je sad zavladao neki drugi virus, virus čitalačke energije i zbog toga mi je zaista veoma drago. Što reče direktor, ovaj sajam knjiga su otvarali i ministri, i poznati književnici i puno gostiju iz Beograda, ali je i meni posebno drago što će ovaj sajam knjige otvoriti Piroćanac, koji uz pomoć opštine Pirot izdao jedno kapitalno delo u izdanju službenog glasnika, rečnik pirotskog govora, koji je dobio i Vukovu nagradu za to delo i ja mu želim da još mnogo dobrih knjiga o Pirotu, Piroćancima, pirotskom govoru i našim navikama napiše, a vama želim da uživate u sajmu. Hvala vam.